Pa ja sipam ono se stavam greje, ja i ledenu. Meni prija. I kažem na moru, uđem u ledenu vodu. Znaš kako je dobro, Gago? Da se pokvasiš malo. Neću. Dođi ovde, pokvasi noge i ruke, bre. Doći ću sad, čekaj. A? Sad ću da dođem. Brh! Kako je dobro. A? Meni je ovde žadno sad. Meni je brh! Kako je dobro, za 5 minuta se zagreje. A izvini, molim te, daću ti, Leo, ne. Nisi legenda, ali stvarno. Što? Što si sunčom? Da. Pa, draga. U sred farme. Pa kakve veze ima je. I na moru je onoliko ljudi i, mislim, ne razumem. Jeste, pravo se, sad te gleda 6 miliona ljudi. Nisam te čula. A na plaži te gleda 1000. Šta? Sad te gleda 6 miliona, a na plaži 1000. Neka gledaju i treba da gledaju. Jej, ljubi moje lutke, ljudi, izvinite, ali moram... Lutke moje. Lutke moje, moram da se kupam. Lutke moje. Nalazim se ovde pakleno. Ove muve nas uništiše. Prema tome moramo da se kupamo, da uživamo i tako je to. Kako se ko snašao? Što bi se ja mučila kad mogu ovde da uživam? Tako je, Mina. Bravo, bravo. Bravo, naravno. Kako si pametna.